Uđi miksa, uđi miksa. Nosi je Vuče, nosi je, nosi je, nosi je, nosi je, nosi je, nosi je.
Njih se odvuče ga sad. Odvuče ga da bi dobio ovaj... Vuče, vuče! Pusti je! Ajmo Miksa, ako sad ima on. Traži je Miksa. Miksa, ajde! Uđi sad u liniju. Uđi, ajde, niko te ne napada, ajmo. Ajmo Gagi! Ajmo sad Luka, traži je! To je to! Izađi nazad! Druga Miksa. Daj Miksi. I dođemo iza leđa. Hajmo. Daj mu lepšu loptu tu. Sam uče. Nemoj mu davati loptu da dižeš. Daj mu po zemlji gura. Thank you.
ostani tu. Thank you.
Zdako je bjaka, ne? Stajka! Baci na Gage uz liniju. Bravo. Marko. Sam. Povratna, sam. Sam. Vuče. Sam. Preglavaš samo. Dražo, trče mi danas da primiš. Šta? Ima kuru sam. Ima kuru sam. Ovo dođi imaš doktor i danas ću. Thank you.
Miksa. Ajmo. Ajmo, Miks. Miksa. Ajmo, Miks. Vidi, dajmo je. Ajmo, kaki, kaki. Uči, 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 uči. Uči, ne? Alo, evo ga desno. Sigurno vuče. Miksa, traži je malo. Luče, malo gledaj na Miksu tu. Traži je Miksa. Od Nazarevića, traži je. Ajmo Miksa. Odigrajte. Evo ti Lazarević. Nemaš nikog, Vuče, povuci. Povuci, povuci. Ajmo sad Miksa, tražimo Miksa. Miksa. Bravo! Uči, nikog nemaš, nikog nemaš, uči ovamo, desno, desno, nemaš nikog. Nemi sada, bravo. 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 Bravo Miksa. Bravo Lazarevića. Ali dajmo loptu saradnju i vi saradnju. I on i Vuk saradnju. Evi je Luka. Ostani tu bre. Uroše, Uroše, pa dresove. Dres. Dresove ponesite. Doki. Dobro, uzmiste, želite. Dobro, uzmiste, želite.
Uzmeći se od nekog ovog, ajde. Ovaj? Ubaci! Vuci je, niko te ne napada! Vuci je, niko te ne napada! Vuci je! Evo ga, opa! Sam, sam! Bravo! Bravo, bravo! Daj mu je brže, daj mu je! Daj mu je brže! Aj sad probaj, ajde!
Ne staj! Bravo, ajde! Ali treba da izađe i ovaj, njemu ću da kažem. Može, izađi s te linije. John! Gospodin Mira Sakovkin. Miksa! Evo kaki! Bravo! Ostavi je! Thank you.
Pomozi Miksa! Traži malo Miksa, Lazareviću, malo na, sa Miksom malo. Nema veze, ajmo sa Miksom malo, dajmo brže. Tako je. Ajmo, ajmo, ajmo! Ajmo, trkaj!
doktor, bre. Dobro nema, da se to. Dobro nema veze, to popušta. A koliko je pet? Ko je pet ili? Koliko je pet? Aj Čičko! O, ide na njega. Znaš, ne bi malo. Petko, bre, Petko, pa šta, kao gledaš njega, šta? Ne razume kao njega da se ne ubaci. Snimak je pokazao, čudo je snimak. A snimak je čudo. Ako navijaš za Partizan, ne misli sada, nego u životu. A jebote, onda što nam nisi, što nije sirno onda. Ako navijaš za Partizan, brate, onda je reši. Evo, ojebi ga onda. U, ne to. Bravo! I Peru. Gol, gol, gol. Ovo je gol. Ovo je gol. Pero, bre. Bravo. Pa se uplašio, ma se ovaj jače da ide prema sredini. Ne, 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 kad će brže treba da uzeš još jedan i jedan. Pa da. Devet. Alo. E? Ne, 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 rekao je on, ja sam mu rekao za penal, znaš. Ma ne, nisam ja njemu rekao, ne, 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 ja kažem, ako navijaš, ja kažem, ako navijaš za Partizan, životom se smijem, nije. Nije ništa, ma nije, ja kažem, ako navijaš, kažem za Užice, onda ti opušta. Ne, priča. Ja, uršte. Ja, mali. Bravo! Bravo! On je posebno utisan. Uf!
Uroše, Uroše! Šta mu daješ žuti za prigovore na teškoj utakmici? Ja. Polako, Uki! Polako, Uroše, sam, povuci, nemaš nikog. Sam, Urki, nemaš nikog, Uki! Bravo! Opet! Opet! Kreni, Uki! Sad mu daj dugačku! Bravo, Uki! Ajmo sad, probaj Peru. Probaj Peru sada. Peki! Idi Čičko! Ne obojica. Idi, ne obojica. Polako! Polako! Polako, Varga! Luka, polako! Polako, ima žuti karton, polako. Sio 5 minuta, eto. Pazi dugačka, Uki! Uki, nemaš nikog, ovde desno, ovde desno! Niko te ne napada, niko! Niko te ne napada, povuci je sada. Povuci je, ne. Ajmo, povuci je, nemoj ne napada. Dražo, dođi ovde! Ajmo!
loptu napravljaju. On inače, i on mu daje loptu, ne bi se vraćao. Ništa ne bi. Ajmo, Čičko! Čičko, idi, Čičko, idi! Pa idi! Bravo! Pritisak, svi ovdje u penalu. I ovo ti bi on. A ne, a rekao sam mu ja, hladni kovera će možda... Da, i ovo ti bi on. A kako ste izgubili od IMT-a 5-1? Pa igrali su neki koji nisu... A koji ne igraju? Pa da. Ovi koji nisu igrali. Da. Ne, samo da se pokaže da ne mogu doći ovdje. Mi to gledamo tako, najbolji igre. Bar kod nas je tako. To mama, tata, baba, deda, toga nema ništa. Da. Nešto se gleda. Ne, ne, evo. Pa reci. Zato je ona ideja gleda. Šut! Kažite ova, ime ove skole su zove... Petrika po meni. Cvrca Petrika. Sam ja vlasnik, da. 64. Ja sam igrao za reprezentaciju 10 godina mali. Jeste, da, ima pomoći teren, druga. Sad nama ništa nisu uzeli. Sad.
mislim, sve počeo da se bavi. Come on!
Thank you.
Toni. Promeni stranu sad. Promeni stranu sad.
Odbijeni. Offside. Thank you.
Радоня. Thank you.
Ključure! Thank you.